Dobro jutro! Znam što zdarem, tek sam se probudio i jako sam raspoložen i jako sam raspoložen da vam ocenjujem mimove koje ste postavljali za ovu epizodu Meme Review-a. Izvinjam se što mi za krevet nije namešten, razlog je... Ovo malo godno spava na njemu. Nisam imao duša da ga budim i prebacujem negdje drugdje, samo da bih ja namestio krevet i bio uredan za ovaj klip. Svakako me volite i svakako sam vam zanimljiv da li namešten krevet bio ili ne. Mimovi danas, uništi dnevnik. Mimovi pre... Moja ova faca, da, živa istina. Ne znam da li je bilo još neki mimova između ovoga, ali glavni mimovi na mom kanalu su bili ova faca i sada mimo je tu ništa idenik što nikako da izađe, iako sam novi kupio ovdje kako bi ga snimao. Da ljudi moji, kupio sam novi uništi dnevnik da ga snimam. Zašto sam stari negdje izgubio kad sam renovirao stan sada, bože moj, ali krenut ću od prve epizode, tako da bit će vam svakako fan, snimit ću ga katar. Prva epizoda izlazi do kraja godine, držite me za reč. Niko, ja svaku noć i kao na telefonu si i gledaš TikToku ili šta god. Broski, ovo nije niko, ovo je apsolutno svako. Dakle, da, nije ti nešto validan mim, najiskrenije, nije dobar. Ja legit mislim da su vam stvarno malo poremetili telefoni. Evo ja prvi ne mogu nigde da odem bez svog telefona. Da li išao do pranice, da li išao u WC da kakim, da li išao da prostrem veš, da li išao da skuvam kafu, šta god, ja nosim telefon sa sobom. Mislim da je to postao problem u današnje vreme, iskreno. Neko je random postavio imitando emojis. Ovo je kao plači, to ovaj emoji, vjerojatno kao imitiram emojije na španskom. Broski, šta je ovo? Jel treba opet da snimam shit review, molim vas? Izvini broski, ali ovo mora biti urađeno. A ti ako želiš da postaviš dobre mimove na Discord, evo ti ga ovdje Discord i dođi, prvi link u deskripciji, dođi samo postavi normalne i dobre mimove u sobi meme review, molim te, nemoj ovo. Ono kad te mama tuča iznenada se pojavi gosti. Ona i ti pored, ali u suzama. Da, da. Nikad to nisam gotivio na Balkanu, što uvek ono roditelji hoće da ispadnu fini prema gostima ili prema ono strancima. Znaš, samo važno je da misle da je kuća uredna, da je sve lepo, da nema svađa, a ovamo te prebiju, druže. A još gore ti moraš da se praviš da, kao da se ništa nije desilo i kao da si okej, jer ako ne uradiš to dobit ćeš više batina. Iako si na planeti Zemlji imaš 100 kg, ti u svemiru imaš 30 kg, nisi debeo, samo si na pogrešnoj planeti. Pa kako u svemiru, a ovdje kažeš planeti? Da, ima jedna planeta koja ima kao drugačiju silu i drugačije se ponaša, šta mu na toj planeti jeste. A dobar pokušaj mima, ali nije dobar mim. Ko je ovo? Vuče, nije dobar mim, najiskrenije. Morate postavljate bolje mimoje. Hoću ja sad krenat se nervijan zbog shit mimo. Hoćemo snimamo shit review. Istorijska scena. Alfa vuče šlep službu. I vidimo ovdje Alfu koja stvarno vuče šlep službu, mada, pa da, vjerojatno vuče, vidimo ovdje konopac. Samo sekunda, halo, zovete 2015. nazad, žele svoje fore nazad. Postalo mi zanimljivo da gledam i glupe mimove jer su mi oni smešni, još mi zanimljivo da ih prozivam. Svako remek delo, PewDiePie kao meme review, ima svoju jeftinu kopiju, meme review 65. Pokvaren san, ban incoming, kaže Bata. Mislim da ću ga banujem zato što je rekao da remek delo PewDiePie-ovo ima svoju jeftinu kopiju. A ovo je bukvalno ovako, ja sam taj serijal video od PewDiePie-a. Zašto bi se uvredio za nešto što je istina? Malo sam se uvredio zbog tvog editing skilla, zato što ovaj aspect ratio bukvalno svako suzio sliku, druže, šta je ovo, molim te, unormali se i pravi normalne mimove. Ali šal na stranu, da, ovo je istina, ja sam taj serijal video od PewDiePie-a. I zahvaljujući njemu, evo, snimio sam preko 60 i nešto epizoda iz dana u dan, podržavate. 4000 lajkova izlazi uništi dnevnik pre nove godine. Žene koje na netu pričaju kako niski muškarci nisu privlačni. Javnost, okej sa time. Muškarci koji na netu pričaju da debele žene nisu privlačne. Javnost, ono, gotovo, nema. Prozivaju sve to. Kako smiješ nekog da komentarišeš po fizičkom izgledu? Da, inače, ako je neka žena, ono, malo gojaznija, ona može smrša. Kao, to nije okej da ja iskomentarišem nešto što ona možda promeni, a okej je da ona iskomentariše to što sam ja nizak, što ne mogu promenim, što sam rođen sa time! Ja sam 1,85 m, nisam nizak, ali podrška za nisku braću apsolutno nema smisla. Mada, pazi, tehnički gledano, svaka osoba ima pravo na svoju preferencu, ali isto tako kao što ona ima pravo da vas ne želi zato što ste možda niski, isto tako vi imate pravo da je ne želite zato što je glupak. Mislim da je bolje biti nizak nego glup. Jako sam upravo shvatio da će GTA 6 izaći pre uništi dnevnika. Neće, valjda neće. Zamisli dobijete GTA 6 pre uništi dnevnika. Zamisli tu tragediju, brate. Izaći uništi dnevnik ceo, bukvalno ću ga ceo snimiti pre GTA 5. At this point pravim vam zazupice time što vam ovo pokazujem iskreno.
Pazi, onda na kraju imaš pošiljalac i primalac. Kad završim uništiti dnevnik, mogao sam da ga pošaljem nekom najvećem fanu ovog serijala. Iskreno, nije loš ideja. Kad smo već kod serijala, sutra izlazi House Flipper 2. Jedva čekam da ga igram. Ljudi moji, gledao sam trailer. Igrica je bolesna, kakve sada mehanike ima, to je haos. Definitivno ću ga streamovati na Tešić Live kanalu, a ako želite da ga snimam ovdje za glavni kanal, napišite mi to u komentarima ili jednostavno lajkujte ovaj klip. Ja ceo život, kupi mi nešto slatko i naginješ se kroz terasu kao dereš se na roditelja. Ovo sam ja, samo za Coca-Cola Zero ili Pepsi Zero. Navučan sam na to, ne mogu da prestanem da pijem. Slatko retko kad jedem, što se ne da vidjeti po meni, izgledam ko da sam jeo slatko posljednje 2 godine, ali šala na stranu. Ne volim slatko iz nepoznatog razloga. Volim grickalice, junk food i tako to, ali samo slatko kao slatko ne. Ali Coca-Cola Zero, ljudi, mogu da se gušim njoj svega mi. Češće bi trebao snijam klipova ovako čim se probudim, mnogo sam hajpovan, mnogo sam raspoložen, druže. Pazi ovo, Urke je došao i postao 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mimova odjednom. Ajde ih pogledamo sve, da ih speedrunujemo i da kažemo koji je dobar, koji nije. Kad kažeš turisti pogrešan pravac kao prank i posle sedmicu viš na tebi da ga traže kao nestalog. Ajde, dobar, dobar. Da mi se to stvarno desi, brate, koliko bi se ja lošo osjećao, haos. Ja 10 dok se pripremam da kažem mami u 9 uveče da mi treba lepak sutra za školu. A gde si bio ceo današnji dan? Dobar mim, ajde dalje. Slikoviti prikaz koliko tanke živce imam. Ja, ali bukvalno ja. Dobar mim. Zapravo ne za sve, ali slikoviti prikaz koliko tanke živce imam za debile ponekad u chatu koji dolaze na streamove i zapravo lupaju i nemaju pojma šta pričaju i pišu. E, tako se može reći. Kad idem do rutera da vidim zašto Wi-Fi ne radi i kao ona besna. Pa iskreno to nisam ja, zato što imam Orion Telekom i prezadovoljan sam njihovim internetom i optikom i brzinom i svime. O, nije sponzorio sam klip, ali veliki pozdrav za Orion Telekom. Stvarno ste najjači, kune vam se. Ali da, razumem frustraciju. Imao sam ih pre Orion Telekoma. Kada napokon upoznaš osobu sa istim psihičkim problemima. Šta? Ovo sam ja, samo ne sa psihičkim problemima, nego, ne kažem da ih nemam. Šalim se. Nego ovo sam ja kad upoznam nekog sa sličnim interesovanjima kao ja. Zašto imam jako čudne interesovanja. Ovo je Marko Tešić i ovo su trenutna njegova interesovanja. Ovo, ponekad, sa vremena na vreme, postalo mi je interesantno. Ovo jako često svako večer pre ili posle streama. Ovo jako, jako često i možda nezdravo često. I ovo sa vremena na vreme. Iskreno ne znam šta sam ubacio, to ću tek posle vidjeti u editu, ali eto, to je to. Kad se uhvatiš za džep, a ne osjećaš telefon, bukvalno ja i bukvalno mnogo, mnogo, mnogo nas, svaka čast na mimo Urke, dobar. Kako počinjem svaku glasovnu? Fazon. Šta fa? Aha, uzrečica. A fazon, krenuo sam ti kažem ovo, ali fazon nije to to. Da. Nemam tu uzrečicu, ali fazon čokoladice su toliko bile dobre i toliko sam ih jeo kao klinac da je to nevjerovatno. Ne znam da li dalje postoje fazon čokoladice, molim vas, vratite se. Nije nemoguće disati ispod vode. Ja. I dišem ispod vode. Amanda da, what da, please help. Kada odlučim napraviti kolač prema receptu sa interneta. Zapravo ovo nije dobar mim, zato što se ne relatujem sa njim. Ovo nisam ja kad probam da napravim kolač prema receptu sa interneta. Ovo sam ja kad probam bilo šta da napravim u kuhinji, tako da... I posljednji mim koji Jurke postavio glasi: point of view, drugarica skratila priču i imaš 7000 glasovnih poruka. Zašto ljudi vole da snimaju glasovne? To jeste, razumijem, ja volim da snimam glasovne, ne volim da ih slušam. Snimam glasovne jer mi je mnogo lakše nego da pišem. A onda isto tako, lakše mi je da čitam poruke nego da slušam glasovne. Jako smo čudan narod, svega mi. Veliko hvala što ste gledali ovaj klip, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!